Zahvaljujem. Izjašnjenje samo dve minute. Naravno. Naravno da nisam zadovoljan odgovorima i ima tu neke logike. Oni su bili spremni za premijera. Ja sam siguran da bi on znao da nađe neki način da odgovor koji naravno ne bi bio pravi odgovor i ne bi sadržao činjenice, ali bi to bilo urađeno bolje. I žao mi je što drugi potpredsjednici, odnosno potpredsjednici nisu u tom kapacitetu da mogu da daju ozbiljne odgovore. Nije tačno da je ostvareno sve iz uvodne besede koje je premijer dao kada je postao premijer, kada se kandidovao za mesto premijera. Masa stvari nije urađena, a to javno zna. To uopšte nije tema da ja sad o tome govorim. Sigurno da nisu ostvarene ni neke obećanja koje su jako važna, ne samo finansijski, ne samo razvojno, nego i etički. Jedno od tih pitanja je pitanje helikoptera. Šta je s tim? To je pitanje za poslaniče, imate pravo na izjašnjenje, nemate pravo na pitanje. Ja se izjašnjavam da to jeste važno pitanje, to je moje izjašnjenje. Ne, imate pravo na izjašnjenje na prva dva pitanja. Znači, na odgovore na prva dva pitanja nemam šta da kažem, tako, pošto nije bilo odgovora. Onda se uzdržite, jer na ovo nemate šans. Ali stvarno ne znam zašto to radite, kad je tu premijer, vi lepo pustite da ja postavim pitanje. Ne znam koga sad bili ovde branite. Bili ste drugačiji, poštovali ste poslovnik zbog toga. Hoćete da me kaznite sad? Nemojte, molim vas. Ja imam pravo da... Znači, ovo je političko mesto najviše u ovoj državi. Ja govorim svoje političke stavove i očekujem odgovore od ljudi koji su ministri u vladi Aleksandra Vučića. I mislim da je to potpuno racionalno očekivanje. Ponavljam pitanja iz prvog obraćanja prvom potpredsedniku. Tako je, zahvaljujem. Znači, poslaniče, moram da vas edukujem, jako mi je žao što time remetim ovu sednicu.